pogledaj u uglu levo. Po velikom broju onih koji su se okupili na nastup Milana Stankovića u srpskoj prestonici činilo nam se kao da im je baš nedostaja. On je naravno imao opravdanje za to što publika u Beogradu nema često prilike da ga čuje uživo. Dosta smo u inostranstvu, najviše i u Bosni, ali evo ovaj vikend sam imao sreću da ne putujem po aerodromima, nego da budem ovdje u Beogradu sa domaćom publikom. Ne krije da je primoran da često menja repertoar kada peva u inostranstvu, pa se od ovog pevača može čuti gotovo sve. Moram nekad da pevam i Sinana. Nema pravila. Znam da publika u inostranstvu sluša malo drugačiju muziku. Ovdje nekako mainstream se još uvijek dovoljno ceni, ali zavisi od mesta do mesta nekako. Samo ta energija kako se poklopi, nije važno odakle su, nego koliko se razumemo. Samo neka mi donesu nešto protiv ljubavi. Nakon dugo iščekivanja Milanova publika konačno uživa u njegovom novom albumu, a reakcijama na isti je i više nego zadovoljan. Ja sam iznenađen, ja sam generalno ove godine dosta radio i to kad se sve sabere i na kraju zaokruži sa tim albumom, nekako imam sve razloge da budem srećan, pogotovo što su ljudi nekako i stekli pravo mišljenje o meni tek sada u posljednje vreme. Sve onih godina što se dešavalo je u stvari ispravljeno i zato smo i nazvali album Milan. Samo Milan, to je onaj isti Milan koji je ranije bio. Bio sam glup i mlad, da shvatim šta želiš da... Jedna od pesama za koju je posebno vezan za novog albuma je Faktor rizika. Ovaj harizmatični pevač ne krije da često rizikuje u životu. Svaki put idem svojim putem koji niko drugi nije utabao, tako da rizikujem često. Rizikovali smo i mi i dotakli se sve češćih naslova u novinama u kojima je upravo Milan glavni krivac za Radin raskid sa Momirom. Stvarno je više bespotrebno i odavno je stavljena tačka na sve to, ali izgleda da eto, medije to uvek interesuje, pa moramo da pevamo.